van. Toliko te volim, Gari. Pamtim dan kada smo se upoznali. Ja sam... Spreman! Zdravo, Pužu Malecki. Kako se zoveš? Gari, a? Hoćeš da mi budeš prijatelj? I ja. Gari, stigao sam kući. Pa gde si sad, druže? Gari? Gari, jeste li vidjeli Garija? No. Ne? Gari je puštopovan. Gari! Ne puštam drugara samog u opasan pohod. Zdravo. Zovite me Mudri. Lepo ime. Zovem se Mudri i stvarno mislim da sam mudar. Tako da se sve slaže. Ja sam Patrik. Moje ime znači toster na keltskom. Teže da je tako. Izgubljeni grad Atlantic City. Hvala, mudri druže, ne brinji za nas. Imamo fokusa za bac. Šećerna vuna! Rokaj, Patriče, rokaj! Stavi ga na L. Patriče, to nije L, to je sedmica. Sedmice je na L. Baš čudno. Ovo će biti kao oni filmovi o drugarima. Bacit ću peglu od tvoje priče, Patriče. Smešan si, Sunđer Bob.